smislit ćemo nešto. Kada pada kiša, ja ne mogu ništa pametno da smislim, sem da iskomponujem novi hit. Ja sam smislio da isključimo kišu. Kako to misliš da isključimo kišu? Pa kao kad isključimo tuš kada se kupamo. Da, ali kiša ne može da se isključi. Možemo samo da čekamo da prestane. Mama, a koliko treba da čekamo? Do sutra, tako su javili. Znam, Mašo, ni ja ne mogu da čekam do sutra. A šta mislite o tome da odem u igraonicu? Jej! Igraonica! Bravo, mama! Bravo, mama! Bravo, mama! Mama, sa kim ću ja da se igram u igraonici? Sa drugom decom. A da li ja poznajem tu drugu decu? Ne znam, možda. Kako ću da se igram ako ih ne poznajem? Upoznaćeš ih. A ako oni neće da ih ja upoznam? Igraću se ja sa tobom i mama će. Maksime, pogledaj. Trampolina. Tobogan. Stena za penjanje. Lavirint. Žabica. Vi se sada igrajte, a ja idem da se sakrijem. Idemo. Ćao, izgleda da sam pao. Izgleda. Idemo na trampolinu. To je moj tata, imam i mamu, ona je tamo, sedi. Imam i Mašu, ali smo ostavili kod kuće. Znaš, Maša je moj pas, a pse ne puštaju u igraonicu, iako je ona moj drugar. I sad sam ovdje sam, hoćeš li ti da mi budeš drugar? Hoću. Imam autić, mogu da ti ga dam da ga voziš. Imam i ja autić, možemo zajedno da ga vozimo. Ja se zovem Maksim, a ti? Ja sam Cici Bo. Mesta narode, evo i mene, vidi me, Maksime, dođi. Vidi me, Maksime, stigao sam do vrha, vidi. Izvinite, deco, samo da čika prođe. O, dečaci, zar niste primetili da me nema? A gde je tata? Ovde sam. Evo ga, spasili smo te. Nekada sam se spuštao bez problema. Izgleda da sam porastao. Izgleda mi da nisi. Vidimo se, Cici Bo. Opet ćemo da se igramo autićima. Ćao, Maksime. Ko je onaj dečak? Moj novi drugar. Zove se Cici Bo. Dao sam mu moj autić i on je meni dao svoj, pa smo se zajedno igrali. Znači, lepo si se proveo. Da! I ja sam se lepo proveo. Znamo, to su svi videli. Kiša pada, pada, velika je to do sada. A šta deca tada rade, sem da puknu od dosade. Jedno mesto dobro znamo, tu se lepo zabavljamo. Tu je mesto za skakanje, uživanja, ciganja. Ali je od svega slađe, kad se novi drugar nađe. Na tom mestu mi smo bili, super smo se zabavili. Ej, ovo će biti moj novi hit.